Gospodine, ruke u vis. Ja sam Pokemon, ne. Evo, pomoć. I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexin, danas sa Gamerom, sa Klise, igram... GTA sam da kažem 5. Pokemon, sam krenuo kažem Pokemon. Idemo da lovimo Pokemon. Idemo da lovimo Pokemone kašikaram, hoću reći Pokemon loptama. Poke loptama. Nalazimo se trenutno u... Malo džogiramo, nekom brdu. I da pratimo potok nizvodno jer to vodi do civilizacije. I džogiramo usput. Tako nas juče Bear Grylls. Da. Bear Grylls legend, je li živo on još? Jeste. Koliko imaš poke lopti spremnih? Ja imam... Wow, uspeo sam Steam Overlay da upalim, fuck! Imam 24. 25. Nice. Nadam se da ćemo uskoro nađemo na nekog Pokemona. Ako ne, onda ćemo da lovimo ljude, jer to je isto zabavno. Pa da, ovo je GTA Go. Tako da, ono. Da, GTA Go i ljudi su vrsta Pokemona. Human type, tako da... howtohuman.exe. Znate, mislim da nisam nikad prepešačio ovoliko u ovoj igri. Nije. Na kraju ću baciti od nebe ovaj sticky bombi i... Šalim se, neću. Bar ćeš me pomeriti dalje, još sam peške. Pomerit ću te ili nazad ili negdje u stranu. Ja sviđa mi se ova jedna random trava što ovako stoji sred vode. E, ja nemam trave zato što moja grafička karta ne može da isprocesuira. Šta, ti ne vidiš ovu travicu ovdje lepo? Ne. A, znaš kako priroda ovdje izgleda. Pokemona sto onako. Pokemona. Zovi broka da se sakri u žbunju. Bukvalno sam se izgubio u žbunu na moment. E, ja mislim da vidim civilizaciju, brate, ti? Ja isto. Vidim tamo ovaj neki monster truck vidim tamo. više njih ima. Ju. Renderuješ. Renderujem. Renderujem u Neril time-u. Okej, ajde da uhvatimo neke human pokemone. A ne sam da isprljam čarape, dobro. Ja sam opet otvorio Steam Overlay, brate, mrzat će me da editujem to posle. O, eno ga jedan pokemon, tamo više nešto trči. Da. Mislim da može da nam pobegne, brate, ali neće moći. Mislim da ću morati samo prvo da ga stanujem. Ajde, samo polako. Ja bacam svoj pokeloptu! I... Promašio si, kamera ti malo loša radi. Uhvatit ću ga! Kao niko do sad. Da skupim sve da mi se... Uhvatio sam Pokemona! Da. Bacio sam bombu onako u međunožje. Ja mislim da si ga ti uvati, brate. Jesam. Oooo! E, ovaj Pokemon je tebe uvatio. Ajde, duđem u kola da lovim Pokemon. Ajde. A ja ću vas. Pokekar. Ti stavi, ne, uđi moja kola. Ali ću ovaj Vintage da vozim, Rebel 4-4. Okej, ajde, ali onda me prati. E, jure nas ovi opasni ovaj... Ne Pokemoni. A to, i oni love Pokemone, brate, to je da nam ukradu telefone. Ja ću pacim par Pokelopti, ono, čisto za svaki slučaj. Da, obavezno. Oh shit. O, malo sam brz. Ja sam se slupao. Nexene! Čekaj me, stižem. Ja biram tebe, šalim se. Stižem. Beži. Vozi. Bacio sam po... Kako si me... Nesi bacio, šta si, sam te pokurao. Uhvatio sam policijske Pokemone. O ne, ja mislim da su mi upucali ili nešto. Nema nezak. Čekaj me. Stižem. Beži. Jel izaš na brdo, penji, može, sve može, samo evo izgurao sam. Odu drvu. Izgurao sam. O, ti šu čovjek u drvu. Okej. Ideš gore, a? Da. I uspio sam... O, ne mogu vjerovati da si to uspio da isteraš gore, brate, ja ne mogu... Po 90. Hoćeš jednu pokeloptu tamo da vas spasi. Ne, to nam je pokelopta sad, baš sam siguran da to nije nešto što želim. Znaš šta? Ajde čekaj, samo se popnem gore i bežim. Odmakni se. Evo ga, idemo. Stavi ovaj jednu pompu pod zadnje točkove, možda ti digne. Samo će me podići. E, vidim da ideš. Ajde, možda to. Podići će me u zemlju. Ja ću prvo da oborim ovaj leteći Pokemon što nas juri. Aha, ovo su neki zmajevi. Mislim da sam ga pogodio. Headshotao sam upravo lika. Upravo sam headshotao lika u helikopteru. Ajmo na desno. Nemoj tuda, oh my god. Ne. Ima vez. Ne, sve okej. A, dobro, okej. Evo, stižem i ja, gleda ovo. Vuš! Šta? Tako, opa, evo ga.
A ne, uuuu. Ja prelazim i bankine i sve, brate, pa ja ti kažem, ja sam ti... Da ti ne poštoš pravila. Doktoriro bankine, brate. Divlji Valent u akciji. Bukvalno. Oh my god, brate, ja sam ostao bez jedne gume, ova, izbušio sam je na... Na ovog radicu. Okej, ja to čekam ovde, meni će Murio da sad, ovaj, ću reći, Murio Kemoni će da nestalo. Evo, ja ih vodim tebi, vodim ih tebi. Ne. Sedelo sam za mašinu šila. Ali mesta za još jednog u tim kolima. Kako je epic sad ovo bilo pogled. Šta, vidjeti mene kako letiš. Onako dva helikoptera i ti onako sa njima, onako letiš. To se meni malo predesilo. E, inače snimam, inače snimam sa ovim Rockstar editorom. A ne, frame dropovi, fuck. O, da iskoristiš posle za nešto cool. A, frame dropovi. A, kad, to si me potrlo. A, frame dropovi. Oh my god, mislim da sam umro. Misliš ili znaš? E, znam. E, ali dobre vesti su da me više ne jure ovi Pokemoni. Miki, ako se ne mrdaš, onda te ne vide. E, ja ću skidam helikoptere, vrati. Pazi sad ovo. Uopa! Opa, ode jedan. Nažalost, mi ne lovimo, mi ubijamo Pokemone. Da, mi smo onaj zli, zao tip ljudi. Mi smo tim raketa, vrati. E, ali bukvalno, oh my god, ja sam sad bukvalno tim raketa, vrate, bacam rakete. Tim raketa. Nikad nisam imao takvu perspektivu na život. Ajde, vozi. Ma kakvi? Vozi. Ma šta ovo? Oh my god, ovo nam treba. Jesi me to zamalo pogodio, bukvalno. Pa, zamalo si mi leta. E, vrate, moj auto se ni ne dimi još. Aj, uđi. Aj, čekaj. Teraj makinu, vozi. Ne znam, random spawn point, ovaj mark point ostao, pa... Sjabali mi točak. Znači, ovaj Pokemon... E, skino sam jednog, haha. Do. O ne, brate, o ne. Gotov sam. Samo ostani živ! To je sve što ti treba. Bukvalno imam milimetar health. I ja isto. Dobro, ja imam malo više milimetara, ali tu sam negdje. Znate, ali nas jure ovim helikopterima. Voziš s tri točka, ono, laganica. Znate, pa ti vidiš šta ti voziš, ovo je zver. Pa vidim. Znate, ovo što ti voziš da je Pokemon bio... Vozim god mood, brati. Ja sam skrivio, čovjek. Vozi. Ovaj auto ne moš uništiti bukvalno. Ja ću tu kupiti moj auto, brate, ja ga vozim. Grand Theft Pokemoni, brate. Ako nemaš para za tank, brate, uvek možda uzmeš ovo. Okej, this is it. Hvatamo Pokemone! Bacio koju lopticu. Da. Jeee, usvatio smo ih. Gdje si ti uopšte? Gospodine, ruke u visu. Ja sam Pokemon, ne! Evo, pomoći ću ti da ih uhvatiš. Si ih uhvatio. Uhvatio si ti mene pre. Idemo! Poklopio si me ovako autom, brate. Ja vidim, čuje se eksplozija, ne umire niko, kao šta? Jedno par sekundi kasnije. GSK95, umro. Propo. Aj ovako ovde, može ovde. Jes spreman? Spreman. Okej, 3. 4. Sad, kreni. Hajde, hajde Viki. Ne, Živojine, beži. Živojin strikes again. Ajde. Oh my god! Ne! Fuck. Pobedio sam. Fuck! Računa se, penješ. Penješ se, penjem se. Penješ. Ako ostiš neku vodicu po tebi. Ok, fajn. O ne! Fuck! Ok, sačekaj me gore, hoću da vidim za thumbnail. Jebate, gledaj me sponovo, čak. Fuck sake. Bukvalno sad dok budem došao tu ima zadnje sunce. Evo ja ću da uslikam selfie jedan. Baci koji okači na Insta. E, da, kad si kod toga, pitaj publiku kako se gledaju te poruke.
fuck, prsketim. Ne! Oh shit. Šta? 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 Oh my god, ne! Ne! Holy shit, ne! You are dead. Ok, na dve dobijene igramo, još jedna mora. Dobro, čekaj. Stop. This is not mean that you can use 100 times in gameplay. This is a short meme that is useful if you don't have any idea. You fucking piece of shit. Ne, debilu. And kids, stop playing fucking Minecraft. Cut it fucking off. Moj jok, čini ti se. Haha, si pokušao bi gurneš flash dole, a? Ne, nego, brate. Lik se sapleo. Jebe, život, šta se ovi dare? Ček samo. Voice chat. JTŽM. Šta ćeš da mu kažeš? Vidim da si pauzi. Isključio sam. Možeš samo da mutiraš te određene likove, to je isto cool. Ma, znam, nego me mrzi sad s njakav s tim. E, vidi, upalila se svetlo ovde do jaja. Aj si za bad. E da, ja ću budem sad s ove strane. Aj, dođi. Prođi, evo, dajem ti prostora, fuck! Dobro, nisi poginu. Šta ću sad udariti? Nisi poginu. Čekaj, da li može da skoči ovamo na ovu drugu stranu? Ne može, majmun, jaj, for fuck's sake, Nemanja. Gle sad ovo. Gle u foru sad. Bih da imam oči, ali sam mrtav, pa nemam. Ja se popio švišlj. Oooo, jes! Čekajemo! Jes, popeta! Gledaj ovo, pa i sad ovo. Bacio sam raketu doli, sad ću uletim u eksploziju. Nije baš prošlo, kako sam zamislio. Imam osjećaj koja se vraćam po ključeve, jednom sam zaboravio ključeve bi u stanu. Nije u stanu, znaš šta mi se desilo? Fazom zaključao sam stan i ostavio ključeve u bravi. I otišao je. I nekih 200 metara hodao, nešto išao tamo, treba se snađi s nekim drugom. Upadaj. I ovaj... I skontam ja nemam i ključeva i kao what the fuck šta ću vratim se nazad, ono stoji dalje u bravi. Juuu šta? Ono mogo je bilo ko da uđe, znaš, da mi ukrade, ne znam, toalet papir ili nešto, ali srećem ljudi. Juuu. Krade Živojina, ono, Živojin krade njega, kidnapuje ga Živojina. Briga me za Živojin, šta? Sad dođe Živojin, kaže, okej, znači tako. O, mogli smo napravimo salto ovde, ali rekao, neću da... What? Bar nešto impresivno si uradio. Toliko o tim neuništivim kolima, jel? Okej, ja mislim da bi mogli ovdje da završimo snimanje. Ljudi, hvala vam što ste pogledali naše klipove. Nek se ne završi. Poz ljudi, poz. Bye bye.